The Dino Hunter 69 is back, baby! Okay. Come on, samo... Mogu ja to isprve da uradim? Yeah, I'm back! Isprve, baby, Dino Hunter Pleme 69. Sve radi isprve. Sigurno se pitate šta onaj zmaj tamo radi. Well, let me tell you a story. Brzi rewind, na live streamu otišao da uzmem hranu za Tufija jer samo što nije bio umro, ali usput neku catu me izazvao da ukradem Ice Wyvern jaje. I kao najodrastija osoba, naravno da sam prihvatio izov i ukrao sam jaje i izlegao sam ga na live streamu i bili smo roditelji celih 2 sata i onda je umrlo. A onda sam upalio novi stream. Sutradan je otišao i ukrao novo jaje, ubio sve Ice Wyvern koji su postojali, sve što je bilo na putu, vratio se, izlegao i drugarići su se složili da damo ime Kione po grčkoj boginji snega. E sada, možda sam izostavio par delova, ali znate, nije to toliko bitno, umro par puta i te stvari, ali znate šta, uspio sam na kraju, napravio sam čak i grob za našu Kione. Sada samo da je nađemo, to je Billy Toothless verzija 2.0, 3.0, Kione! Celih 2 sata je bila živa. Drugari, ne znam kako da roditeljstvo to funkcioniše. Uspjela je 2 sata da preživi. Kione! Verzija 2.0 je jača i bolja. I ono što je najbitnije, još uvek je živa i iza svih ovih grobova nalazi se The Special One. The Name! Ime čije nećemo da izgovaramo. Ali on je tu i nadgleda. Tako da on sedi tu i nadgleda ove. I ove nadgledaju nas, poprično je creepy, ali znate šta radimo s onim što imamo. Prvo, na našoj listi je, ja drugari, poprično je vruće napolju, tako da morat ću malo bez pantalona. Prvo što moramo da uradimo je da damo ime našoj ptici. Neko je predložio da nazovemo Marvi, kako se ne varam. To je pilot iz Top Gana, koji vozi avion. Onaj brz avion. Tako da Marvik! Poprično je završio posao i nisam znao, rekli ste mi, da Marvik prepolavlja težinu svih stvari, što, what? Drugari, I didn't know that, ako znate još te neke stvari, recite mi. Kao nisam znao za mnoge stvari, zašto, oj, Astra! Tebi je, ti imaš samo jednu stvar, a to je da budeš lepa i da sediš na mestu, sedi tu i ne pomeraj se. No, you don't move at all. Hodi šta radiš tu, pa nije me, samo sam na trenutak se sklonio. Pusti parasaura na miru. Zašto želiš njega raskrskaš? Da, napravili smo i sedlo za našu Hoti. Ako je potrebno da se farmuje nešto u blizini samo jer... Boga ti vidi ovo koliko je veliko. Da ga odanem do Mountain Biome tamo. Treba će mi 5 dana minimum. Bubba Blaster 69 je tamo, naravno nadgleda šta se dešava ovde. I Billy se krije ovde u hladu jer sunce, drugari, kažemo, peklo je, poprilično je peklo. Razmišljam čak da skinem i gornji deo jer... Poprilično je hot. I dok sam završavao te sve stvari na live streamu, našli smo toliko dobrih dropova i stvari kao come on. Imao Mastercrafted, ovaj Gili i ovo Ramshackle, to je sada patetik, ali drugari, imamo Ascended glavu. I imamo Journeyman ove, patike Gucci i Ascended Gili ove. Seriously, come on. I pored toga imam i Ascended koplje, imam Ascended pušku, znate koliko smo gući stvari, evo ovdje vidite, imamo ovo džurib, drugari, ja sam obsedno dropovima sada, neću da vas slažem. Inače sutra u 20 časova imamo live, gde pripitomljavamo gigu, drugari mi zazvali, link je u opisu Steamka, tako da te očekujem sutra uveče. Najvjerovatnije ima da bude isprve, i umeđu vremenu na streamu ja napravili smo ove strelice, jer ima pečurke u Redwood Biome, koje daju biotoksin. Link imate dole u opisu snimka, tako da ukrao Ice Wyvern jaje, izlegao ga 2 puta i ostalo je još jedno jaje, drugari. Još jedan bebe koji nas čeka. Poprilično je patetik, neću da vas lažem, a to je poison. 30. koji level, 35. je level, poprilično je patetik, s obzirom da je Kione bila kao jaje od 165. level. Poprilično je jaka. I u The Dino Hunter pleme samo najjači mogu i da opstanu. Onaj koji je weak, he dies. Šta mislite, zašto Tufi je verzija 3.0? Preostali su bili suviše weak i slabi i umrli su. I ovi grobovi tamo bili su too weak, drugari. I Kione prva! Bila je previše slaba, nije bila moja greška. To što sam hteo da ubijem Alfa T-Rexa. I ključno sam ga ubio! I on je mene ključno ubio u posljednjem trenutku. Bio je kill za kill. Ali ubio sam ga, to je ono što je bitno. I gore smo stavili... Ja, evo, ubio sam ga!
I punched him! Jednim udarcem sam došao ovako i ubio sam ga. Još Delfina, bebe! Mua! Nemaš brige, čuo sam kako je prošao na granici i and I love you. Samo tako nastavi tim putem. A danas ima da izlegnemo Vajvrin jaje, ali potrebno je mleko. Što moramo mleko da nabavimo, ali pre toga moramo da upgradeujemo ovo naše dvorište ovde. Jer ne samo da nam je potreban metal, potrebno je da nam se jako brzo obrađuje metal. Tako da ima da napravimo industrial forge. Ali da bismo to uradili, moramo da srušimo ova, proširimo malo i probat ću nekako da spojim ovaj deo da ide na gore. Jer poprilično je bilo cool kada bismo mogli, jer ovo ima definitivno da proširimo. Tako da krenemo da ima da izbacimo ove stvari ovde, ako se krčka nešto, o, ja krčkam se. Sve ovim, ja morat ću da napravim sa strane storage, prebacim sve ove stvari i onda srušimo. I o, oh my god, Tufi, i ti imaš stvari, i Tufi ima previše stvari, vidite šta smo našli. Zašto, kao ja, ali zašto mi sedla daje u ose... O, neko nije ostavio like, igrica prestala da radi. Još uvijek ne radi, drugari. To sound efekti čujete stvarno, to vam kuća gori tamo. To kuća gori ako ne ostaviš like brzo ima da... Oh, okej, neko ostavioći like, it's okay. U redu, moramo da... Moramo Tufi malo da te olakšamo, my man. Well up, Tufi, idemo da farmujemo malo stone. Joj, malo stone. Jap, ovako ovdje otprilike ja se ne izgubim ponovo. Sa ovaj džurnijem treba će nam i flint, i metal. Ima da nam treba jako puno, morat ću i to da idem. Ali sad imamo Marvika i poprilično je veliki level. Oj, koji si ti? Drugari, samo gledajte ovo. Ascended, bitch! Yeah! Isprve ubio 156. level. Mislim, ovo ubija sve isprve, iskreno. Davaj sve, treba mi i to. Kad govorim ove mentalne dinosauruse, moramo da ih ubijamo, jer mi potrebni njihovi resursi. Moramo da srušimo ove railings. E, sada je pitanje... Srušili smo railings. Da li mogu ovde... Tufi! Daj mi jedan stone foundation. Može ovdje da stane. Super. Neka stane tu, što znači da i ovaj ovdje moramo da srušimo. I ovaj ovdje moramo da srušimo. Da li bi možda još jedan stone foundation mogao? Oh, čuo sam nešto. Ja moram ovaj zadnji deo da proširimo malo. Možeš li još jedan? Oh my god, može. To je dobro. I više ne možeš! It's okay, dovoljno je. Oh my god, koliko stvari imamo, pa neće sve to stati ovdje. Dobro, morat ću dobar deo i da bacim. Vredu, prebaci. O, ja imam i ovaj sickle. Nije da se fleksujem, ali ja imam i njega. Ja, sve to ide tamo. Koliko god da može da stane, sve ide tamo. Super. Uh-oh, nešto sam čuo da se desilo. Okej, lagano. Lagano, boga ti rekao! Šta ti pričam, boga? Pa ja kažem lagano, ti dižeš se u vazduh. Šta ti vrelaš s tobom? Hoti! Aj! Smiri se, opusti se i isčiljaj, pup blaster! Sreći put budi brže, vidiš da Hoti nije normalna. Ooooo, tamo je. Ooooo, purple drop! U redu, pada. Još je gore. Kada bude pao, mi ga hvatamo, drugari, don't worry. U redu, umeđu vremenu, mi moramo da krenemo da pravimo stvari. We make stuffs. Da li mogu još da tamo da idem? Mogu! Mogu i ovde? Yes! Yes, I'll take it. I tu. U redu, zatim ovde još, i ovde, i ovde, i ovde. Stiže, baby, we upgrade it. Bađo sam baklju stuču, you know, I'm so excited. Ja i ovaj deo ovde sruši. Da li bih možda još... Pa nemam više, nemam resursa da vidim. Morat ću još. U redu, ubrat ću još resursa. Jer odavde, kada bih našao nekako način da ide... I da napravimo ovdje nekako da se sklopi magično. Ne pitajte kako, nemam pojma ni ja. Ali bi bilo cool kada bismo to uspjeli da uradimo. Da li mogu stepenice da se snepuju? O. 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 Well. I did it. Samo ćemo morati. Morat ćemo da promenimo neke stvari. Ceo fabrikator ćemo morati da pomerimo malo. U redu, ali uspio sam. I did it! Trebalo je 5 dana u igrici, ali znate, ove stepenice su stvarno nešto posebno. Ah, u redu, idem gore da pomenim fabrikator. Estetika, drugari! Širi bili stepenice, pazi, it's always here. Dakle, ovaj fabrikator moramo negdje da pomerimo. Ja mogu bi ga ovdje da bude. Dan 669, mislim da sam
napravio sve što je potrebno i premestio koliko god je moguće. Ovde možda se prođe, ovde ne smeta, možemo brzo ovde da siđemo, što je mnogo dobro. Napravio ovaj Refining Forge jer nam potreban puno metal da bismo napravili bolji Refining Forge. Logic, ali je, potrebno nam je jako puno metal, tako da morat ćemo to da isfarmujemo. Smith je premešten, ovo je prazno, sklonit ću ga, namestit ću ga negde, ali ono što je najbitnije, sada možemo samo odavde i pored drvočak da pređemo ovde gore. Boom! Magic, baby! It's magical, u redu, idem. Okej, potrebno mi je drvo i ja, puno drva i puno metal. It's mining time, we pick up some metal. Stone ima da bacimo, dobro što imamo ovaj journeyman. Tako je, udri. Udri, dobri čove. Fino. Evo ti metal. Tufi, davaj metal ovamo. Yes. Marvik, kako stojiš sa weight? Mo, ti stojiš fenomenalno. U redu, moramo da te pomerimo malo, da ga preparkiramo. Oh, yes, vidim te. Oh, I'm coming for ya. Tako je, nabij se u njega. And mine! Prva tura, 900 metal da se obradi. Amore, drugari. Drop! Mina kokoško. Mastercrafted flak ovaj. I pteranodon saddle. Jel možemo da ponesemo to? Možemo, very slowly, morat ćemo da bacimo malo mesa. U redu, vatra je upaljena, sve radi kako treba. Podešio tamo, ostalo je samo umeđu vremenu inventory da sredim. Imamo metal, treba nam mnogo puno i mastercrafted ovaj, mislim. Smash like za Marvika, drugari, jer zbog njega smo uspeli da nađemo ovo. Da nije bilo njega, ne bih uspeli da nađemo ove super Gucci, Versace čizmice, patikice. Bombe? Ne znam šta je ovo, patike? Sredio stvari, ostalo samo da čekamo. To je mentalni ovaj. Samo trenutak, drugari. I need the mental. Peekaboo! Samo trenutak, mogu da vučem! Drugari, samo trenutak. Gama 4. Mogu da vučem parasaura! Čiži sala sam ja jak! Release the body! Oh my god, ali nisam to očekivao da mogu. Udri. Scrap metal, oil, electronics, elemental, da, sve mi je to potrebno. Ja, dok se ovo bude krčko, najvjerojatnije ima da lovim ove mentalne dinosauruse jer mi potrebne stvari. Oh no, nisi vada i ti krenuo. What? Aj, pa premještava se samo trenutak, šta se dešava? Naravno. Jedan mali ovaj došao. Vi zapalili sve već! Zašto da skrateš kuću? Okej, baci vatru i sve što imaš oko sebe, čuviš tamo sturenje jednako. Kako si se popeo gore, bogati? Kione, seri dole! Oh, thank you, oh yes, nadam se da vredi. Ne, mi, oh, zašto mi, šta mi je potrebno za ovaj egg incubator? Electronics, crystal i polimer. Ja mogu to da napravim! Okej, ugaši to, koliko si, oh my god, you are huge! Hoćeš li stati tu barem na uglu dok se još peče metal? Jer još se peče metal! Pa ovo, bogati, samo za njega se ovde pravi. Malo nazad, još ne toliko. Trebalo bi da je tačno pravo ispred nas. Okej, sad ćemo vidjeti. Well, bolje bi ti bilo da pržiš mnogo bolje, bolje nego ovo patetik ovde. Oh my god, znaš šta radiš, to gorivo, imam fuel. Jel možeš na drva? U redu, može na drva. Može. Oh, samo trenutak. I ne mogu da ga upalim. Radi na gorivo! 23 metal, koliko... I bogat. Puknu. Koliko brzo krčkaš metal. Da li si se isplatio? Gledam te! Još uvijek je 23, come on! Još uvijek je 23. Parasarazi, treba sve da obradiš! Koliko si koštao samo? Oh! Obradilo sve ovako? Okej, ugasi ga. Oh, obrađuje više! Well, ovo ima mnogo da znači. Mnogo ima da znači. Gasi ovo. Gasi. Prebacit ćemo sve ovde. Well, nadam se, ja, trebalo bi da se isplati. Mislim da ima da završi posao i te kako. Ostavit ću jedan... Ovaj da nam pravi gorivo definitivno. Oh my god, koliko je. U redu, moramo da idemo sada jako brzo. Inače, napravio sam ovde
storage jedan i stavi ovde pored smitija i gore kod fabrikator sam napravio jedan pored. Evo ovde kada pravimo stvari, sada je vreme da vidimo šta nam je potrebno sve za egg inkubator u stvari, ali nemam vremena jer ove trunk strelice i mislim da ima da se pokvare. I još 7 minuta! Jel 7 minuta i sve se pokvare? Ako je to slučaj, pipi pupu. 7 minuta, pojeri jaje, baci ovo, baci ovo, baci ovo, idi nazad. Imam 76 ove strelice, come on, come on, 7 minuta je i više nego dovoljno. Tufi, ti ne možeš sa mnom jer najvjerovatnije ima da poginemo. Idi u behavior, idi u pasiv. Idi u staminu, i u wait. Tako je, u redu, moram da speedrunujem ovo. Imam li sve što mi je potrebno, ali imam hranu, imam vodu, u redu. Marvik, movement speed. Yes, brže, leti sada kokoško, leti. Da li je onaj Vivrin još uvijek tamo? 20. level. 7 minuta da stignemo do vulkanskog pakanog bioma. Nemoj, purple dropovi samo da ima ispred, leti. Purple drop s desne strane. Nije možda purple. Vidjet ću kada priđem. Je li purple? Pa ima malo ljubičasto, ali ne bih rekao da je purple. U redu, leti brže, brže. Moram da stanem, žuti je, come on. Come on, u redu, imam master craft nešto. Kupi, leti dalje, ima još jedan tu pored. Mogu ja da stignem. Je li pao? Bolje bi mu bilo da je pao. Speedrun za mleko i kupimo dropove usput. Yes, kupi to, yes, potrebno mi je, brzo. Brzo u pipini inventori, dobio sam bolje ovo, bolje grudi, bolje su, nemam pojma, pogledat ću kasnije. Leti, dobar pravac. Koliko je minuta ostalo do ove trunk strelice? Pokvarila se samo jedna! Oh my god, pa ja sam bio u panic modu! Mislio sam da svima da se pokvare, odjednom! Okej, to je Aleksandar, šta smo dobili? Oh, samo ascended gili, baby! Smeš taj like za Ascended Gili. Ojo, ima ceo Ascended da budem na kraju. E sada pitanje je, imamo Vivrina, 20. level poison, što je najbolje od svih Vivrina, ako želite mleko da uzmete. Ali već sam uzeo mleko od njega za Kione. Da li je ponovo proizveo mleko? Proizvela mleko umeđu vremenu? Ako vidimo neko jaje i idemo i po njega, samo da li je Poison Vivrin još uvijek tu. A u enoga Poison Vivrin. Skloni se vamo. Pokušavam da vidim da li ima Fire ili Electric. Nemoj skroz da padneš dole. Ne želimo agro da uhvatimo. Samo easy. Tamo je onaj Poison, ali ne bi trebalo da je tamo. Samo neke. Ok, tu je. Jel vidimo jaje, drugari, dok nemamo agro, come on. Ok, nema agro, još uvijek. Čim je on tu, znači da ima negde jaje. Vidim jaje! Da li mogu da vidim koji je level jaje? Samo mogu da vidim nest. U redu, znamo da ima jaje. Okej, fire jaje, super! Ja, morat ćemo da bežemo od njega. U redu, ovde se nalazi poison. Nisam našao poison, ali sam našao electric. A ti si, o ne, to poison je! Female poison 20? Je li to isti onaj? Da li, ako je isti, ne znam da li ima da da ponovo mleko. I dole je alfa. Alfa, šta je ono, alfa karno. To nije dobro. U redu, ptica mora da bude negdje gde mogu brzo i uzjašim da pobegnem. Kao na primjer tu. Kao da nije dovoljno što imam ovog zmaja, pa moram i za ovog alfa karona da pazim. U redu, pa htjela kažem uzet ću agro, ali mislim da sam ga uzeo. Jesta, padni! No, mirna! Okej, puckaj, nemoj da naparaš. Au, no, don't attack, it's okay. Ascended gear, baby! Ascended gear! Ove trunk strele su prejake prosto. Jesi li ti isti? Nemam pojma da li si isti ili nisi, jer imaš mleko. Okej, spavka još malo. Brzo. Gde je ptica? Ili spavka još malo? Okej, nije bitno, neka se ri tu. Ne znam da li je to isti. I ona je bio 20. level. Obnovio mleko izgleda. Dobro, ovdje imamo alfa karno, to je dobro za level upovanje. Jer morat ćemo da level up našeg poizana. Okej, vraćamo se nazad. E, sada nam trebaju dobri lootovi, dropovi, come on!
Pa to nije ljubicu T-drop, to je crveni drop! It's red drop! Nemoj da se zabaguješ. Ovo je jedan od najređih dropova ikada. Oh, access. Oh, Journeyman. Pa imam Ascended, ali koja je razlika? Trebalo bi ovaj da da bolji drop. Ova pravi 225 damage. Ova pravi 380. Voli dalje, cool. Ali come on, crveni drop trebalo još više cool da bude. Drugari, imamo još jedan crveni drop i tamo nam negde ljubičasti. Supply crate uzmi, šta je to? Ankylo saddle. Okej, nije loš, imamo jedan ljubičasti tamo. Oh yeah, drop mi je... Tamo je crveni drop. Drop mi je toliko skrenuo pažnju, zabravio sam na fire jaje. Brzo se vraćam, idem po njega. Moram da ga uzmem. I još jedan crveni... Samo trudak. Mleko stavi kod ptice. Koliko je timing? Sat vremena. Nešto napada pticu, neka napada. Kupi stvari. And get the pipi pupu odatle. Oh. No, no, no. No, no, no. Nemam. Samo trenutak, drugari. Samo trenutak. Pokušavam da dođem do svoje ptice. Ako bih mogao... Te... Okej, sada ste me naljutili. Sada ste me naljutili! Oh my god, po ovo ime da me ubiju. Uvijel, ovaj mrtav. I ovaj mrtav. Rekao da me naljutite! I ovaj brat sada. A to me ovi napali. U redu, naparajte njega, super. Ja dolazim i palim odatle. Leti, leti brzo. U redu, treba mi vode. Idem da natočim vode i ja mautujem odavde. Crveni drop daje gore stvari nego ljubičasti. Je li više na desnu stranu zapravio tačno gdje je bilo? Ali pojurit će nas čim uzmemo jaje. Japeno ga tamo, super. Super što se tiče agro. Jep. A onda šta bude, bure. U redu, sleti. Lagano. Fire wiring, koji? 100 level, bogati. Oh, oh. Uzmi to. Moramo da idemo. Jel ide? Stoti level, Fiverin! I don't care, Fiverin je sada. Mautujem! Da mautujem. Okej, izgleda mu ono nije bila mama. Nije mu bila mama, dobre. Okej, sada nas tu bazu! I ljubit će si drop, naravno, pokupim usput jer, come on, usput jer. Josefina, bebe, I'm back, zar nisi pe... Okej, ponovo nešto napalo. Astra, šta radiš tu? Ja dobila i level čak. U redu, sedi tu i budi samo lepa kokoško konju magarcu jedan. Josefina, bebe, tufi! Come on, come to me, my man. Mua! Sve je prošlo, Gucci, nemaš brige. Toliko smo stvari pokupili usput, samo Mastercrafted, neke Ascended stvari. O da, imamo i jaje koje nema šanse sve ovo da ponesem. Speedrun, baby! Oh, epic intro! U stvari, ti ideš ovde? Ti... No. Tufi, jesam niko tebe ostavio? Oh, 100 level! Smešta je kako želite i njega da izlegramo, ali sada je na redu da se izlegne naš prvi zmaj. To je Poison! Da li se inkubira? Za 9 minuta! Kako ti stojiš? Super! Vidite šta smo stvari našli! Okej, moram da im sve to ostavim dole. 9 minuta, okej, I'll be back. In slow motion, baby! Još koliko je ostalo? 24 sekundi, drugari, postajemo roditelj! 24 sekundi, postajemo odrasle osobe, drugari. Ja nisam spreman. I'm not ready for this. 15, 14... Okej, diši duboko, it's fine, to je samo još jedan zmaj, I can take it, i moramo da ga level upujemo isto. 4, 2, 1, bebe, oh, pipni ga brzo, potrebno nam je ime, za stara je Fivren, za stara je Fivren, zato što je Fivren, mleko, evo ti mleko. Ne kroz prozor, imaš vrata. I on, napravio sam ti vrat ovde, gladan sam, moram biftek da jerem. Odi na vamo. Zašto su bebe tako uvek glupe? Jo, ala si glup, ne možeš kroz taj prozor da prođeš, odi ovamo. Oh my god, uspio si, na ovamo sad. Na ovamo. Ne na tamo. Well, sada si pao dole. A, u redu, pošto si pao dole. U stvari... O, super si skriznuo, samo morat ćemo da te čuvamo jako dobro. Josefina, postali smo roditelji!
Ne znam kako je ono ispalo od nas, ali yes! We did it! Drugi! I ona još živ tamo! Okej, meni treba malo hrane. Yeah, tamo je, zato izdržem sve ova zmajeve i ovo ostalo, zato su tamo nešto ogromno. Marvik, Billy, ti bi trebalo da imaš puno hrane. Ti imaš svaki 3 levela, idi u to i u help. Daj malo hrane, boga ti podeli to, nemoj da si... Da nisi drug. Ma, come on, šta je to tamo? Vajvrinu, okej, drugari, potrebno mi je ime za našeg Poison Vajvrina. Sada je ostalo samo da se čekamo da poraste. Da ga vidimo kakav je. Okej, super zubići. Jezik, dobar, oko. O, imaš dobro oko. Dobro oko. Krilica, fin. Rep. U redu, drugari, mislim da je ispo relativno normalan. Koliko god je moguće. Pokoliće, da li možemo da parimo Poison Vajvrina i Crystal Vajvrina? I vidimo što ispadne od toga. Napišite mi u komentare, da li je to moguće. Relaxer, flexer. Okej, da li mogu stara u tole, idem bogati. Trebalo bi da sam malo pušteniji. Okej, dobre. I da li je odrasao? Maturation 100! Welcome to this world, drugari, postali smo roditelj. Potrebno nam je ime za ovu zver. The Vajvrin. Oh, ima da se vine u visine. Jer ja nemam pojma šta se čuje to tamo što je opasno. Zvuči jako veliko, krizno to. Moramo da level upujemo našeg Vajvrina. U redu, za početak probaj da ubiješ Parasaura. Yes, yes, tako i treba. Vidi, pljuni njega, ali možeš njega da ubiješ. Mu, hvati, nemoj da mu daš da beži. Ubi sve to. You're the king, queen. U stvari, mislim da si žensko, nemam pojma. Vidi kako trči tamo. Ostižem po tebe. I'm coming for you. Samo zaglavi se negde jer ne mogu da pogodim baš. Oh, you can run! A ubio sam konja! Haha! Ubio sam konja, drugari. Okej, ovo je Galavajmas. Pa njega ili ćeš iz prve da ubiješ ili nećemo da ga ubijemo. U redu? Samo da se namestim. Pljucim na njega onaj otrov. Tako i jedi ga. Nice! Tako i treba. U redu, i gori ima nešto. U redu, to je Karnosaurus. Spreman si za njega, come on. Jesi li muško ili žensko? Drugari, žensko je. It's a woman. She's a queen. Potrebno mi je neko epic queen name. Da li možeš njega da ubiješ ako ga bljucnemo? I onda krenemo da ga jedemo. Oh, dobar damage. Oh, oh my god. Wow, ovo ime raskrbari. Uzmi, treba ti hrane sada i da jedeš. Sada mora da se hraniš sa pravom hranom. Meso. Josephine, baby, I'm back. Naša Vajvrin je level upovala poprilično, 92. level, dok sam ja preživljavao samo na bobicama, jedi meso sada i pivore. Sutra u 20 časova idemo da temujemo Gigu live, baby! Imate link u opisu Steamka i ako želite da nastavimo s Ark Survival Evolved, ostavite like kako bih znao i recite mi u komentare da li želite da izlegnemo našeg 100. level Fire Vajvrin jaje. Baby, imamo Taste the Rainbow ovde. 100. level je. Aro tara, drugari! I am out.